Dobar dan. Dobar dan. Bistro ljudina. Hvala. Kako ide? Pa ja, ništa naročito. Boga mi ne bi rekao. Dobar ulov, nema šta. Ma, pamtim ja i bolje dane. Znaš šta bi te zamolio? Da mi pokažeš svoju ribolovačku dozvolu. Nema. Kako nema? Pa nemam, prijatelj, nisam izvadio. Pa znaš onda šta ide sada? Pisanje prekršajne prijeve i kazna 150 maraka. A, nećeš ti meni pisat prekršajnu prijevu. Kako to misliš neću? Pa nećeš, lako. Jer su to moje ribe. Ček. Kako tvoje ribe? Fino, brate. Ja ih dovedem ovdje svako jutro. Ubacim im malo uvod da se izigraju i naplivaju sa ostalim ribama. I onda ih zovnem fino i one se meni vrate u kantu i ja ih nosim svoje kuće. Ejs, ne vjerujem. Ja ti kažem, a ti vidi. Znaš šta, vjerovat ću ti ako mi to pokažeš na praktičnom primjeru. Može, nema problema. I? Šta i? Aj sad, zovi nazad. Koga to zove? Ribe ove što zbaci u vodu, rekao da će zvat nazad da se vrati u kantu. Boga mi, nisi ti tačan kad dođe ja s ribama pričam.